Brazil. Još bio džak ispod. Dobro. I ta seća kako sam ti pričao pala je. Dobro. I to se upravilo i to je domatio džak. A skoliki plamen bio velik. A krevet je spustio da tu bi jako bio dodavljeno. Znači ovaj krevet je bio raširen kako biste mogli da spavate. Da. I uvatilo i krevet. Da. Dobro. I onda ko veliki plamen pa nastate sve izmo. Jeste se uplašili jako? Da. Ja najviše sam se uplašio. Misliš da će sve da izvori? Da. Arpat radi, ako se nevam, dva posla, je li tako? Dva posla radim u istom danu, radim, ali nije to dovoljno. Poslan dan, dobri gledaci! Danas rušimo jebi kuću. Doveli smo inspektora za građevinske radove i romske baštine, tako da on će nas ovde uvesti šta smemo, šta ne smemo da rušimo. Izvolite, gospodine. Smete sve da rušite. Daj mi malj. Izvolite, gospodine. Ovo je inače moj prvi pomoćnik. Dobar dan. Stefanje. Prvo ćemo ove sitnije radove da odradimo ručno. Stani! Moramo se oprostiti od zida. A nisi ga vidio dalje u Vaservagi? Bio je dobar. Da, moramo u Vaservagi. Možeš dalje u Vaservagi. A vi ste, gospodine? Ako je krivi investitor. U šta investira? U budućnost. Njegov ti znaš. Znaš kako se gleda? Pa ko je ovdje obučen priklad na retarde? Čekaj. Dojte mi sekirče. Nije u libeli ovdje. Kao će vinci na aparatima. Čekaj. Čekaj. Sad je rad. To je to, Elem. Izravnali smo zid, sada možemo da počnemo sa prvom sekcijom demoliranja. Elem, kao što znate, renoviramo Geđi kuću, ali da bismo je renovirali moramo prvo da je uništimo. Mislim, to nije tradicionalni način renoviranja, ali ovaj put će biti tako. Krov smo regulisali, krova više nema. Jel ovaj Total TV, inspektore, moja stesteru brzo. Dvojnu. Ima malo, pa ima fore. Sijem. Sad ćemo mi dočićemo ovaj Total TV. Ima dobar kuca. Dobar, veliki ti je. Hoćete se poveriti, gospodine, da ne bude šutna. Ne, izvinite, nego sva... Okej. Okay. To si rješio. Da, ali glej. Stavio. Ovo je beton. Nije. To je cigara. Ovo je vređa. Ne razumem, brate. Ne razumem, stvarno. Gde smo? Tiše, malo. Tiše, znaš gde smo. Cepaju drva. A evo. Udarit ćete struja tu. Nisam. Da. Nemaju struju, bre. Čekaj, bre. Gledajte, da slavim. Dobro, ovim tempom ćemo brzo da je znam. Ne se imamo tobogan. Ko će prvi, alo? Najteži. Mislim da bi ja trebao da testiram da vidimo da li je za sve uzraste. Ajde. Tobogan je ostođe kuse, smo izbacili. Ajde. Dobro? Pero! Sad ljubite vrata u svim vodama. Okej. Dobro, ja ću se zaglaviti u ome noći. Ajde bre! Lagan si. Jo, mamu. Lagan si. A moguće da sve propastiš, jebote! Ubiće me Geđa. E, ovo drevni romski tobogan uništio upravo. Ovo je samo romski tobogan. Sad je drevni. Dobro, sad smo bar sigurni da ne mogu djeca preko sukjeva da se... Ovo samo nas drži od... Brate, nemoj da nam padne krov na glavu, brate. Beži napolje. Čekaj, moram da vam kažem nešto o ovoj baštini ovde. Dakle, pre nego što... Jel ovo bre? Ne, čistim rukama! Jel ovo ovaj poznati romski krečnjak o kom pričaju? Sad ćemo da proverimo to. Da. Ovo je prava stvar. Okej, hoćemo li da ga... Gde ćemo s tim? Ne. Uj, ovo je čvrsto. Gde mi je zaštita? Pa na glavi. Bravo.
Šta je ovo te, bra? Ovo je Milje. To ovo ne ide nikako. Daj mi čekić. Što mi se svi smeju, bre, alo? Zato što si ja. Dođi ti, mali, probaj vam. Ko je to rekao? Nemoj meni. Dođi, mene. Dođi, dođi. Ajde, Miki. Ajde, Mile, tu će ovo. Ajde, ajde. Može, bre, ajde, lagam se. Dobro. Mogu ja. Ovo, nemoj, bre, mali će te dođi. Sure, to je to. Mogu ja, mogu ja. Ajde, ajde, jedan po jedan, ajmo. Ali ako se udariš u glavu, ti si kriv. Može. Mali, ako se pokažeš, dnevnica je 2000. Opa, daj dva soma. Tebe, daj, gde mi je torbica, alo, ček. Stani, mali, dođi vamo. Evo i mene za dva soma. Evo ti dva soma dnevnica, bravo. Sam, brate. Ajde ima, ako valjaš. Ništa, mogu ja, brate. Brate, on je napravio večeru. Evo, mogu ja. Mogu ja, ajde, evo te idu. Mogu ja. A, ajde. A trebam se ja. Ajde, u, mali, jači od mene. Uj, ne, moraš jači. Ne, nije to dobro. Nije to dobro, mali, moraš još. Mogu ja, ovo sad ja, mogu ja. Pusti, neće mu ništa biti. Mogu pa, sad ja. Dosta, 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 mali, dobro. Pazi, mali, pazi, dosta, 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 mogu ja, vrati. Evo, da je mogu vrati. Molim, mogu ja. Bravo, mali. To bravo, to, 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 bravo, to, dva soma, bravo. Aj, može ovo, ja to snimam. Evo, mali, dva soma. Još jednom, besplatno. Besplatno. Ej, imamo besplatnu radnu snagu, daj njemu. Bravo. E, dole niko nije, bravo, to je dva soma, bravo. Ja isto. Izvoli, ba to. Ne mene sam. To. Ujakte! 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 Ali... Idem ja kući, jem. Ko je tebe povredio, brate? Rima ga ostavila, sad došla si stres. Te jašte, stvarno. Za dva soma. Jednom, a? Uva. Ovo je zaslužio svaku paru koju smo ga platili, bre. Dosta za danas, odnos. Daj pare. Hoću da oborim ovo govno, stani. Loposka mi treba, brate. A čekaj, brate, nije tu meke, kako ćemo loposka? Ha, prokletstvo, zasad ono mi nešto fali. Ej, šta radiš ti? Bravo, kako se gospoda pelje na tu? Sam gore. Ej, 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 dobro, ja dobro, gasi ga, lagan sam ja. Da nam ovo upravljač za bager. Da. Samo sekund da proverim ja. Ludilo, braći. Pa čekaj, stani, ja ću se obrisim, a ti me pusti da visim. A brati, da sako mi kičuma strada i ostane nepokreta. Pa šta te brigi, imaš pare. Dobro. Kakva serija. Ajde, mamo! Najljepši YouTuber! Tako je! Ajde! Ajde! Ajde, mamo! Ajde, mamo! Ajde, mamo! Ajde, mamo! Motorna testera, bravo, bravo! Pa to nam treba je! Kurac, ne znaš se. Šta ću da... Opasno. Ja crkos. Alo, najmoj ne ostavi to! Mora se upaviti. Ne mora. Ne ti majku da ti... Alo, pa puši bre, k***ac! Alo! Lako s tom ručkom. Šta ću dajati? Otkaz! Ima se da stavi! Je li ovo Pančićevo Morika? Pa nju moramo pod X ovako. Aha. Ja sad vidite. Ovo je okej. Ovo ne valja, ovo mora da se skida. Ovo mora da se skida, ljudi. Daj sekir. I sad kapiram kako je serijskim ubicama u filmu, oni stvarno ne mogu da izvuku ovaj, znaš? Okej, okej! Aaaa, kurni ga štakom, aaaa! Aaaa! Hoće
li malo da preuzemo neke drastične mere, a? Mora da radi bager. Ovo naš smo odradili. Sada vozim ponija na ruci ovoj rulija. Proveri mi da li sam blizu, da li udarim. Pun gaz! YouTube-om uopšte, brate, ovo mu bolje ima jedno mesto kod mene u firmi. Može. Lako, a? Lako, gaj! Udem! Ovo, nemoj ti se ljubi da brati. Klima se. Brate, ja mislim da želim. Kolega! Nešto radi, alo? Nešto radi, alo? Brate, mi nismo znali da ovo ima. A nije htio mi kaže za ovu foru, Debra. Daj sekiru, reci ga ovde. Nemajte da se sečete, to je ona punjač za sunce. To preuključuje, pošto nema sunce. Punjač za sunce? Da, to je moj tata ostavio preko ovog. Šta je to? Ne, nema više sunce. Da, ali koji? A dobro, sad će i jesen. Deriću, Deriću. Zvolite. Vidite, gospodine, samo malo, imamo nešto ovde da pričamo. Ušli smo ovim drugim ovog gajbu, slučajno. Sve mi slušali, onda je napravljeni grupu. Mogu ja da stojim ko živi zid. Da im ne ulazi vetar, i svako će leto sad, bit će im vedrije. Zato vam su im otvorili još jedan prozor, vedi. Investitore, molim, pa ćemo nemo s ovom rupom, to moramo što pre. Ma ne mora. Samo napravi rupu svuda da bude jednak. Ne, ne mora. Srušili smo sve za sad, treba da se počisti tako da se bacimo na posao. Nećemo ljudima ovako ostaviti. Ovde ima malo crno. I meni ovde malo. I ostalo. Imam ja. Ne, Dani, Dani. Majka mi je rekla, ako dođem sa jednom mrljom kući, da će da me leši kajiše. Još malo tamo ostalo. Ovdje je crno, malo i to je to. E. Ljudi, naravno, ne pokušavajte kod kuće sami da vodite bager. Nikako, nemojte sami da vodite bager ako uđete u kuću. Ovo je opasno i odradili su to profesionalci. Okej, okay, to je to. Ja mislim da je to to. Bolje nego što je bilo. Da vidimo reakciju. Koristio pustvo. Ja, vidim ja nešto sam sjel. Velika euforija. Dolazi Gedža, jedva čekam da vidi njegovu novu kuću. Znači, uzbuđenje je veliko. Verujem da će ovo biti ispunjenje snova. Šta više će kažu, bret? Pa to im je to, nema šta. Poštovanje! Poštovanje! Kako ste, malo sam, brate, ceo sam u haosu! Gedžo! Brate! To ti to, brate. To deli s glavnim majicom. To vam je to. Naš posao je gotovo, ostalo je na vama. Tako da, to je to. Idemo. Hvala puno. Sve najbolje. Ćao. I to je bilo to za ovaj video. Nadam se da vas je svidio. Lajkujte, ako jeste, ako nije, subscribe-ite se, postavite član unuka na institucije na Balkanu, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!